onaka, pa ništa, dođite vi svi umjesto Terze i lepo vi pokažete kako treba, Znači, ako Terza nema. Misliš da će biti podrške Biću, naravno. veće? Pa nije uopšte poenta u broju, poenta je u količini ljubavi koju donesu oni koji dođu. Ma, to nije sporno, ja sam samo razočaran na terenu što se dešava. Nisam ja, pa šta sad, brate, pa ja sam ti rekao kad sam došao, šta se dešava sa Realom kad ispadne u osmini finala Lige šampiona? Šta se dešava s Fenerbahčem, 8 godina igrao Ligu šampiona? Šta treba oni da kažu? Ja njih ne gledam, gledam nas. A ne, dobro, okej. Tako da se vadimo, nije to sada... Nismo Nije to vadilice sad, gledaj ovo, gledaj ovoga. Nismo prošli, aj sad da opljujemo sve što... Nije stvar u... Znaš kako ljudi kod nas, nije stvar u Zvezda ne prođe, sad je najgora na svetu. Nije. Brate, 10 godina igramo grupnu fazu. Nema mi to, istorija je prošla, spustimo Nije to istorija, brate, to je sadašnjost. Mi 10 godina za redom igramo grupnu fazu. Ja gledam šta se dešava ove godine. I ljudima to ne odgovara. A brate, šta si, kao Terza ovakav onaka, pa ništa, dođite vi svi umjesto Terze i lepo vi pokažete kako treba, ako Terza nema. Svaki put kad ispadnemo, 91. smo bili evropski prvaci. I ništa. Sad kažem, ovo je sadašnjost. Pa ja ti upravo pričam, trenutna epoha. upravo o tome pričam. Trenutna... Dve utakmice, jedan šut na gol, polušut. Bili ljudi bolji, pružili smo ruku, idemo dalje, ne treba sada da pljujemo. Znači, mora da se pregrupišemo, da prođemo Viktoriju. To je poenta. Ja samo to hoću da kažem. Ja ne kažem da je bilo dobro protiv Berčeve, naprotiv, bilo je užasno. Jezivo je bilo. Jezivo je bilo, ali to nije razlog da sad mi pljujemo.